Ovako izgleda pljeskavica od kilograma i lepo ispečeni somuni koji ćemo danas isprobati uz još nekoliko nacionalnih jela. Uživat ćete u domaćim specijalitetima koje ovaj restoran nudi i družit ćemo se ceo dan sa našim domaćim proizvodima. Dobrodošli u restoran Koštena, izvolite. Još jednom dobrodošli u restoran Koštena, jedinstven u ovom gradu, koji traje već nekih 18 godina. Dva brata su nasledila od oca ovaj posao, prelep, što bi ja rekao, restoranski. Nije restoran nešto pretjerano velik, ali ima neku svoju dušu. To me najviše privuklo da dođem ovde i da napravim priču sa mojim prijateljem Milanom, koji me generalno i preporučio da dođem ovde sa svojim znanjem, sa svojim recepturama i da uz najbolji način da dignem ovaj restoran na jedan veći nivo. Samim tim što će ovaj restoran imati moje proizvode, znači imaće do moje domaće kobasice koje ja pravim i roštilj mesa koje takođe ja pravim. Tako da ćete uživati u njihovim jelima kojih već 18 godina ovde u restoranu se služe i u naravno novim jelima, to su moji specijaliteti koji ćemo danas ovde sve napraviti na licu mesta. Dobar dan, dobrodošli u restoran Koštena, želim ugodan boravak. Za vas su pripremili danas koštena doručak koji se sastoji od domaćih uštipaka, janskog kajmaka, mladog sira, jajeno oko, slanina i ajvar. Hvala lepo. Se poslužite, odnosno da jedete. Hvala puno. Ja bih usto preporučio po jedan aperitiv, šljivovica rakija. Boga mi domaćinska čašica. Domaćinska čaša. Hvala. Kvalitet isto domaćinski. Hvala. Dobrodošli i prijatno bilo. Želim vam prijatno i uživajte u našoj hrani. Hvala puno. Kao što može da se vidi na samoj slici, izuzetno obilna porcija, prelepo izgleda kao sa slike. Znači ne zna čovjek odakle pre da počne, da li od ovog lepog sira, uštipaka ili od janjskog kajmaka koji je ovde. Janjski kajmak, to kad sam čuo iznenadio sam se, to je kajmak iz Janja, iz mojih krajeva. Laki, hoću da mi kažeš kako ti se čini ne znam šta je lepše sad. I utisak sad kad isprobaš janjski kajmak. Pogledaj ovo se. Znači, u štipci mekani i vrući, vreli kajmak, samo malo kad bi stojao, mora da se istopi, ali ja to neću čekati, ja ću odmah da probam. Tamo kako treba, nije prepečeno, odlično. Kaže, dede uvek voleo moče. Ajde, čim je bio. I nakon doručka možemo da pređemo na pripremu glavnog jela, a usput ćete imati priliku da vidite i kako Laki sprema njegove kobasice, zbog čega smo inače i došli ovde radimo. A ovde je nekad bila kuhinja, ovo je sad malo sređeno, ali nekad su ovde kuvari to radili sve. Sad idete da vidite novi deo. A ovo ovde je nova kuhinja, koja je napravljena da moji majstori mogu da rade komodno, bezbedno i da mogu lepo da komuniciraju dok se specijaliteti prave. Ovde je roštilj koji je na ćumur jedan od retkih u restoranu gde se loži ćumur i gde je roštilj ovog tipa, kao što mu se može vidjeti sve od inoksa, što je i potrebno za ovako jedan restoran. Počet ćemo sa pravljanjem ćevapa, pljeskavica i Lakijevih kobasica. Često me ljudi pitaju, Laki, šta je najbolji za ćevap meso? Pa najbolje je kvalitetno meso. Znači čista junetina, juneći vrat po mogućstvu, može plećka, potplećka, trbušnica, da se lepo iseče prvo na kocke, da se začini, da se samelje jednom na šajbnu osmicu, lepo da se izmeša, da se lepo izbuksa i posle sutra dan, znači 24 sata da odstoji i da se ponovo premelje, tek onda se može formirati oblik ćevapa, pljeskavice ili šta ko pravi reći. Ali najbitnije od svega je sveža junetina i kvalitetna junetina. Tako da ćete imati priliku ovdje da vidite kako mi to radimo, čega se pravi i do finalnog proizvoda dok ne ispečemo i isto to ne pojedemo. Ne znam, jesam naglasio negdje u tvojim videima da nisam ja kobasičar, ja sam mesar, a mesar je širok pojam. Što bi rekao moj majstor koji me učio zanatom, kaže ja sam majstor od svinca do kobasica, rekao kako to?
pa kaže znam i da othranim, a znam kaže i da ga preradim i da prodam sve. Tako da je to jedna kompletna ličnost jednog mesara. Laki, dakle, gosti u restoranu Koštana će moći da probaju ćevape, kobasice i pljeskavice po tvojoj recepturi. Tako je. Od danas pa nadalje u ovom restoranu ljudi imaju da probaju ono što Laki zna najbolje da radi, a to je ta mala minijaturna prerada mesa od koje se dolazi do savršenih proizvoda, do kobasica, ćevap mesa iz kojeg se rade pljeskavice, burgeri, uštipci, punjene. Imaćete priliku čak da probate jedan specijalitet, a to je pljeskavica od kilogram, ali o tom potom. Sljedeći korak, mlevenje mesa. Sada završavamo punjenje kobasica, nosimo ih na jedan dim i posle odmah na roštilj da probamo šta smo napravili. Mora dobro da se nabije, da nema vazduha prilikom punjenja. Koliko li si samo kobasica ovako napravio, Laki? To se ne zna. To se ne zna. To ne. I došli smo do finalnog dela, a to je spremanje, to je pečenje roštilja. Pre toga ove lepe sumune ćemo natopiti u buljon koji je već spreman sa biljnom mrsi i još nekih specijaliteta dodataka. Neće kuvar da nam oda tajnu, ali nema veze. Ja pravim to samo juneća kost, dodam malo masti i vode i to promešamo, ali nema veze, lepo izgleda. Tako da ćemo ovako ide, znači, ceo somun unutra i odmah na roštilj slažemo da se zagreje sa jedne i sa druge strane. Ovo je specijalitet koji ne možete probati na ostalim mestima, čuvena pljeskavica u koštanju od kilogram. Imamo dve vrste, bele neljute i crvene ljute, standardne kobasice od kralja kobasica. Laki, reci mi kako ljudi mogu da prepoznaju kvalitetno ćevap meso? Jednostavno, prosto. Prvo moraju da znaju kako treba da izgleda kad je pljeskavica ili ćevap od čistog junećeg mesa, da sadrže taj ukus i sva ta čulo od ćevap mesa da pokupe, da bi znali šta je kvalitet. Koja, to treba boja neka da bude ili kako? Pa treba da bude, da, ovako simkasta više da vuče na neku tamniju boju, kad je junetina u pitanju. Znači, to je najbolje da se vidi prilikom pečenja kad je sveže meso u pitanju kako je. Znači, mora da bude crveno ili čista junetina u pitanju, ne može da bude sivo, ne može da bude, ne znam, neka druga boja, ako je rađeno čiste junetine. Znači, mora da bude, kao što se može vidjeti na ovom ćevapu, crveno. Znači, bukvalno njemu treba još nekoliko sekundi, on je gotov, jer ne treba da prepeći pljeska od kile, ovo je čisto junetino meso, 100%. A kada je sveže meso onako sivo ili da kažemo belo, šta je to znak? A to je znak da nije čisto meso, dovoljno, da ne bi pričao dalje šta je u tom, ali nije čisto meso, nije čisto junetina. Znači junetina treba da bude crvena i to je to. Tako je, to je to. Vidite kako skače. To je pljeskavica od čistog junećeg mesa. Ovdje.
pečenje privodimo kraju i ostao je najslađi deo, a to je degustacija. Tako da završavamo ćevape, dodajemo malo salate, sedamo za sto i da konačno probamo ovo što smo napravili, već dobro miriše. Tako da sumune smo natopili i pljeska je gotova, ćevapi spremni, sve što smo napravili je bukvalno gotovo za 2 minuta. Mi idemo da zauzmemo mesto i da sa zadovoljstvom probamo ovo što smo napravili. I hrana nam je gotova, Laki. Tako je, Luka. Sad onaj najslađi deo, a to je degustacija. Prvo ću ti reći šta smo mi ovdje se spremili, da imaš lepšu sliku. Idemo redom. Prvo ću krenuti od proizvoda po kojima su najprepoznatljiviji kod nas u našim krajima, a to su kraljevske domaće kobasice, ljute i neljute. Imamo 2 vrste, znači na tradicionalno domaći način pripremljene sa jednim dimom. Ovdje je ovako lepo servirano sa pire krompirom. Moram da naglasim da uz najbolje kraljevske kobasice ide pire krompiri sa sosom od telećih pečenja. Nisam to do sad probao, sada ću da poštam da vidim kako to izgleda, jako lepo zvuči. Pored toga imamo ovu big pljeskavicu od kilogram sa svežim lukom. Ovdje imamo ćevapčiće sa ajvarom i kajmakom i to je novo, nisam ni to probao, tako da imam dosta toga da probam nešto novo što nisam do sada probao. Sa jajinskim kajmakom. Tako je, sa jajinskim kajmakom. Domaća paprika sa belim lukom, neizbežna za sva ova jela i ljuta ko voli, tako da sve je lepo, sve miriši. Ne bi ja više da kamera govori da sedemo i da probamo, vidimo kakav je ukus, da li treba nešto dodamo ili da oduzmemo. I miris i ukus. Odlično. I, Laki, ovdje za kraj imamo jedno kuvano jelo, ako vidim. Što bi nam rekao malo više o tom jelu? Pa, jedno od mojih omiljenijih jela kad sam u restoranu da poručim, a to je juneći gulaš. Ne može od svega da se napravi, mora da bude isključivo lepa i sveža junetina. I kad je ovako pire svež, kad nije podgrevan, to je pun pogodak. Znači, miriše, još iz kuhinje nije izašao, toliko je dobro mirisa. Volim kad je sočan, kad je gust i kad meso nije raspadnuto, nego cijeli komadići su ostali prilikom kuvanja, ali meso je tačno se vidi da je mekano i da se samo raspada i kida. Posle dosta unešenih kalorija, dosta mesa, kvaliteta i svega, došao je red iz odjeva. A kako drugačije da se ojajim nego slatko, uz ovaj prelepi desert sa makom i sa prelivima nekim. Ne sve majstor od ove tajne, ali ja ću otkriti sad kad probam. Toliko za ovaj put. Ljubim vas i puno pozdravljamo iz restorana Koštana.